escuchaba otra na svaku. Hvala vam puno, kako se mi mašala? Moš, alhamdulillah. Ja sam Dijana. I ja sam Sefira pravovojna. Sefira? Jes, a pravovojna je ovom pijekaj me sora. Da, svi znaju sade kao naše pravovojne. A Sefira je pravovojna. Tu pekčićom, da. Peki Sefira. A moj Munir kaže, majka, što ja imam vode, dragi Muniru, nisam ni do čere, oni, žalostna sam još, umore, četvore umore u skoro. Jedna sestra najmlađa, pa je druga sestra, pa mi brat, pa mi sad evo 15 dana, druga, treća sestra. Ja sama, tu mi je malo množ, ja bi još bila veselja, mene je Allah stvorio tako, ali dosta me to poteče, 15 dana, sam kako mi je ovo, sad je 4 mjeseca, brat umro me ovo mi sa sestra. Maš mi je žal. Hajde, kako bujro. Ono kažu živice Bože, mili moj. Alo, tako ti joj tako će, svi ćemo. Ja sam vjeru u oboga. Bog i draga dica moja, nek ste mi došli, pa budne kao šta govorite. Malo ću biti žalostno, malo ću veselje. A malo ćemo, ma, ja, bujro, hajde. Svašta. Ja, hajde. Mi sad mjena, javimo našim gledalacima gdje se mi nalazimo. Evo nas bolom ponovo u Zenici. Mala rijeka, je li mala tako kod Orahovici? Mi smo malo lutali, mi smo lutali. Prošli gore skroz. Ja sam rekla malo, brdu prošli, brdu. Da, skroz gore. Aj, gore mi ima djive. Da, kaže vaše zaove, jel, kako kažu, a, hoćete njoj, hajde, kaže, hajde. Ja, hajde, bujno. Hajde, može. Nisam opao vlasti, eto. Nema vezi. Hajde, čene. U nas nema grijala i u mene staro sve. Kako ste? Mi starim, stara i kuj. Ja sam Dijana. Drago mi je mnogo. Hajde ti na zima. Ima li bujruma? Ima, ima, ima. Bujra moje. Mi smo naučili da čika ovako. Jeste, jel da? Nema kome nije došao. Hvala nam o dragom. Znači, prava domaći. I uvijek u mene ima. Uvijek naroda. Uvijek naroda vjeruje da mi mali je zjeba sada da li dvojica dolaze. Oooo. U mene čijeka tam udao sam mali. I to mi da, oto da mi dolaze. Šta su mi put došli i noćili i nazovu me kako, a evo to svi izmogli. Sve sam ono. Oni ne bi dolazili i vraćali se da vi niste dobri domaći. Pa to je, sviđao se. Ja sam veselja kad sam evo sad pobila ovo te ravost. Ali eto, dobro, opet, alhamdulillah. Ehamdulillah, dobro je opet. Ja. Kako zdravlje vas služi? Ehamdulillah, dok umore hoda, ja sam zadovoljna. Moro je bolet. Tako je. To nek zna svak, bolet se mora. Ima i godina, jeli tako? Pa 73 godine. Pa vaš, ala. 49. godine, ja sam zadovoljna. Ta sam tereta, tere videla, ja sam zadovoljna. Nije život bio lagan? Mašala, bile smo veselije. Jesmo, jel? Sad je utučen ova omladina. Rahatnije se bilo jako se mnogo radilo. Nije se čer imalo. Da. Nije čer imalo. Ali je se imala radost. Radost. I veselja i radost. Veselje, da, ovi me privari. Dođe u Orahovcu. Što bolan prevari ste? Prevari, ja. Jel da? Ja. Pa da vi se dogovorite ko je koga. Ja, ja. Jel možemo palit svjetlo? Mora, dugoša, mora, mora. Evo. Eto, ja. Može, sve može ovdje. Fino. Šta ne može? To ni rekao, insan, mlada sam se ćeri udala. S koliko godina? 16 godina. A, baš ste mladi otišli. Tu je sprivario me ćeri. Došla u Nemelo ćeri dole na pijacu malo nešto kupiti. A ja stajala sa jednim momkom iz Višegrada, ovdje oko Vranduka. A njemu je Stojić Polja rekla jedna mrsa voda, jel moj? Jedna, ajde, ne se glavno zabora, domno je to čeri bila, 66. Jedna kad cur je najbolja u Željnom polju. I jesna, stvarno nije što ni rekao. I famele ono, i po svemu. A nešto je, no ono je bio i krupa, nešto je bilo 16 godina, sam imala stube, ona bi stvarno ono, sve se i znalo i rodit. Sve. I eto, upaznula se i došlo da tri put hoće što hoće, ja jedna mladost, trudost. Kada je dojel, on je na armiju, sam nije zgodno i njemu ćer, oba dva je mlade. Puna kuća ćelja ovdje. A nisam joj znala i me su... Sramota je res, ti me res, plagu, sramota je res, ne, ali et me još sam prihvatila. Ja kajem koliko imaš u kući, kada sam joj brozović, imam sestru u Golubinu.
Ovdje, fino. A na njemu je moja čere, on je bio toliko diven. A na meni šuškova čere, ono tek izbili nosa šuška, u šuškova. To tad mi kuo, jo, bogat, Boga mi bogat. Privare me oni kapu čere. moja čere, moja, kaj ja ti ugovorila, hoću, hajde. Kojim son, hajde. Ma ti mi nije dala oravcu, nije dala nikak oravcu, ali eto jo. Hoći gota, privari me. Ali da je bilo loše bih mi došli. Ja, kad moja ćeri ja ono, došla je puna kuća nora, ne znam još sad, kad ja zajedra, ono ste malo, da nije bilo prostor, to ništa ćeri. Malo na vrhu, nije se, tada je bilo usvako, nije jest, samo ja. To je bilo 66. Ja poribala kujnu, mnogo da morala odet. Poribala kujnu, poribala veranu, čere draga. Vidim blato, ono kuo prije, a ja to opet zvak bujo od sa debenana, ono što se kralo masterovalo prije. Ja donijela da se mogu obuća stavljati. Ono gdje more. A sve djeca ulazi, izlazi male. Či mala djeca, onom bratu najmlađe 3 godine. Onom drugom 6, sve ta. A ja bi bila mi je jetrva, Zibo, rekao mi za jetru. O ja, drago, Zivo, što ova djeca rano dolazi, što će ova djeca po ovoj kući? Ja bila uvijek ono nekakva, e, kada je čeri savjeta, oto ste divara. Ha, kada je, izajde cura, sestra mu. Kada je opazi, stara žena, leži je ni fijaka, ni šporec, nije bilo prije. Leži žena stara, ja, Bože, moj svekrivna svekriva koji je jedna. Oj, majko, kud ovo je među čelja obliku. I ja u sob pošla plaka, ja vidim da se upala među čelja ovdje. A nisam nikad volila čedo mnogo, da ću kažem pravo. Nikada? Nikada, noš ono najmlađe, mi ostale 2 sestre, tu smo mi noš ono se, kako je urošao tako. Aj, nema veze, ja sam vam dvoje ošao u sinare došao. Ja, dragi, ja sam što ti meni vola rečen, to mi nisu odmah rekao za ovakvu čedo, kad sviđa ti se ne sviđa, noš otpa se došla. Ja još gori ostalo, gotovo je čeri, ja vidim da sam ja... I dan po dan čeri sve, bila me sti jest, tu sam među tijela od ono insana, ali mi je bio svekar dobar. Vjeruj svakomu, Allah mu dao džene na nam, a sušlo je pastor, ma se prije sušlo, ni stovno na vrlo. On bi meni pekao nas, ne vrsta, uskroj, pojede, on vidi onda ja ne idem ništa, ne moram, ne, stid me nešto, u tuđoj kući. Da nešto mi ono čelo, vjerujući. I Boga mi je, dode, ona mi jetrva Ziba. Hajde kad kupat ćemo djecu. A drogo, čeri, ja nisam nikad, hajka evo najprije iskrpe lačice. Prije se krpilo djecu, čer nije bilo. O ja, ne znam krpio se, nisam nikad krpila. To ti kažem pravo. Hajde, ja, evo ste me naučit. A sve ki vam je rekla, ona ti šta kaže, i ovo sam ti rekla. Nju slušao je, ona ti je sve. Prihvatila sam čeri, ko lud, hajde nije mi bilo. Fin, ono, hajde, insam veseljok, ono. I on dojde, iskrpio, nauči ona mene čeri krpet. Odošli u armiju, ostali smo na ozvićer. Sve kad dojde nam pemziju, mnogo čelja ovdje. Samo po žetalicama pokopana, tu je se vešta rodila. Manjara vidiš kući, čeri jedva čeka da ti leći, da legniš, da se odmoriš. Kaj sve kad sutra ćete onama, sutra sve vidjeti. A nije opet kad krenemo kući pjevamo pjesmu. Vjeru u čere. Tak je se bilo veselo. A sad je sve utučeno. I muško i žensko. Sve utučeno. I očko je mi, ja hoću pravo. Puna štala bila je ona. Ali je se jela se dobro, zdravo. Oni sir trota na safronu veliku, metnije ščere. Kukuruzu s kuhom. Šen, onu, Somunca, skoro to ti je zajtra obavezno bio doručak. Pekme za svega bilo. Ne mora nisam gubi dušu. A borilo se i rodilo se. Da. Nema toga. A u sobu, unić. A da ne pokre sve kraj sve krvu. Nema unić u sobu, u našu, dok se ne legne sve kraj sve. Evo da pokrijemo i hajmo onda u svoju sobu. I zajtra izdaje, podigneš postelju. U štalu čere, e onda smo se joj jetrva dogovorile, fino. Jevcu ćeš ti u štalu, jevcu ću ja u kuću spremat. No, tako smo se dogovorili. I fino nam je išlo, no što, tako smo se pazili. Umrla mi je mlada, daj joj Allah, djene dalje. Napravila kuću, joj sve pomogala će. I umr mi, na mojim nosala je
doktorima. Ja ovaj lično nosa, ostalo mi četvora dice njezini. Sve sam pomogala tom divaru svome. Sad je on jedno, i nije mi bilo teško, imala i ja dile. Kad smo se ja tijeli tile dile, mlogoča više, no, 5 godina, ja ovu zanicu, ona je bila 7 zateka. Draga, čere mi jedena. Ajmo mi se svađa zivo, ne imamo više u zajednicu, ne ima. Oni platu primaju, bilo je prije šef, svekar. Oni daju platu, nama ne smijenu ni banku, no da čere. Tako je bilo prije poštevenja. Da, da. Ti želiš dinara da uzme svom djecu šta ga, nije se smilo. I mi smo se, ajmo se svađa, ne moramo drugog, odvijeli se. Neće ona ustalo, neće nije ustalo, tako. Mi smo se dogovorile, rahmet je lipo još. I ona se odeli prve. Jo, znam, on viće, mati, neće se ti dili kući, jo. O, jo, nemoj da bi rekao da nije, šta je došla borba da se odijelimo i pusti. Mi smo sebi zlijepili malo uskoću čere, 2 sobice. Borba je bio za život. I zlijep, Allah, da ono, pa ja bi svako jutro čere. Sve krebotide porode, krave njezne na mire. Sve porodim, nam je u nje jest, ostaće mi manje tamo. Pošlo da mi je sve sago nabavi s kući čere. To ti je živa istina, evo ga. Odaše u armiju će, dođeše u 18 mjeseci, keva se nođeše djete, 17 punih godina meni je odrodila svoj kevo. Onaj stari, ovo sa šta izaš. I što ti kažeš, insan, hoćeš kuće, hoćeš stalu, hoćeo kravu sebi, ja vidim da moram i kravu sebi uzeti. Ali bio ti je sladak život. Bio je sladak život, prije sad nije. Svega se sad imao, ali nema ljubave čere. Nema ljubave. Jo, mi prije ona strpove na rame, špogove, muraš poni nosi snuplje, di se vrše šenca. Važno ti radiš, posti se čere, a ti žeteš i nosiš snu. I opet nije bilo teško. Allah je dao, tačno, ono, i eto, jed malo pomala je div, eto i Allah dade, živ život bila, nije mi nikad u životu bolje bio. Nisam se nikad ni pokajala. Nema veze što je prevara. Mom putom joj sve zaboravila. Fino bilo, na Boga mi taki nam je život išao. Ali sam joj znala ukrenut će, da ti kažem pravo. Mlada sam bila, ali nos je otac tu me ukretio. Moj otac toliko bi evo znao. On je nos toliko svitao. Čere, ti ćeš tuđu u kuću. On je nos uvijek. Nemoj s čovjekom da bi riječ rekla pri narodom. Nemoj čere da bi šuta. Nekom šu, ti govoriš njime nek narod, ne zna da ti s njime. Toliko je nos svitao. I tako je i bilo, evo ga. Nešto je bilo u braku. Ali ja pričam, ja i danas da oni, mene niko ne ljutite. Ja sam tako osoba, moram govoriti odmah. Ti mi reći šta hoćeš, opet veri kako se. A nismo se nikad ništa. A nikad, tako nam je život fin. Nikad. Allah mi je dao poklonio djecu. Da imala da ne ima najbolje. Sve četvero. Kogo ide, sam trpaj u djepove, trpaj, donosi me. Pa mašala. E tato, kuće mi boli radost. Eto, svi od jednog do jednog mi djeta. I one, i mlade, i zetove. A nisam i on nikad što kaže. Ja nikad, evo, zet mi je ovi što ima stariji. Nikad ja njemu nisam, rijeti on mene. I one peka. Meni moja čerka ovako nekad stane, ono sam da priča kad krene. Leti, neće on čeka u kolima, ti vodi sa mnom pričat. Ne on šta priča. Ona majka, ona tebe strada, neće ostati, nećeš ti ostati. Idi ti sa svojim čovjekom. Nemo mi šta pričat. Ide. Tako sam osoba, vjeruj. Volim svoje, on meni je najdraži u životu. Kad mi se moja djeca saberu, kad bude bajra. I unuća ovdje, pravo unuća ovdje sve. Imam 6 pravo unuća ovdje. Imam, ide u srednju školu mi praunuće jedno. 13. na unu ovijor ima unuća. Ali to kad se oni meni sabiraju, to vrije fajn pokuće. A ovako kad smo sami, sami budemo, ponekad smo moji plakat. Vidim, ima od nike dite, samo nas dvoje, ali eto imam ovdje ovaj sin. On dođe na večer u 8:15 ovdje, a meni dođe go vidi kako smo i opi ovdje. E tako su me dita hajirle. Da je Allah nagrao. Sima unuka ovo je pala. Wow, ja, imam ovo, imam i unuka iz Malezije udala se ovdje u Orahovcu. Fino našo. Dobro, napravila 12-14. Ja. Eto, Matiju je došla moja sajnisa. Pa mi ona se čeri udade u Maleziju u zrat.
Majka, sam sine borbe s njime videla. On misli, ja sve znam, ja ništa ne znam, draga, dico medena. Svaka majka zna hašta. Ne znam, čelje, draga, ništa ko bi dao svoje, ne znam, ga niti. Onda on dobila otio umetom u pomoć, ja. I u Zabgeni su večeri, ja. I Zabgeni su je, eto, ona hoće mi, ne dam, aha, draga, borila se. Ona naruči, nije mi ne vratimo, ne dam on. Ali opet se vrati, čuj, tak je bio, ono, nije tio da se nije obećala pravo. Ne da, hoća, ne da, opet mati bi što ti kaj nešto mi za ona plaći, hoće ona za njega, će ona kaj, ja hoću i gotovo. Vi niste bili da se spriječi ljubav, nego što se plaćate da reći, hoću vaše. To je strame, kud odvešćeri, kud nebo, drago se ti, ja, djete je to svoje, će, hajde ti pusti njega uz oni račere. I eto, sve jedno, sve ona opet poručila, mi nismo znali ništa, čere. Ona porodila, bila mi je uredna stvarno, nije što je moje djeto, i ona mlada 16 godina porodila kuću, sad on kopali, sijemo, hajde ona držala volove, krave, sve sam joj to ćer držala, sve kosila i nosila, nikad mi nije pokosio ljeti na trovi, sve ja kosila i donosila, evo ga, on je radio na poslu. Kad uvedje sa, s posla u četire, samo ne je meni uprci tovle ćeri planina, iznesem. On je sam nešto se vuku cijena. Voljao dobuć kravi, nije bilo traktora tada očeri, nisam imala ni konja, ono imao. Nas bi dvoje domra kada vuci, opet spaninje cijena kravi. I opet se izborila. Bilo opet zdravo i to mošalo je, alhamdulillah. Tako mi je Allah dao, sad ti kojem, ja sam zadovoljna sa svoj životom. I evo i kuću, nikad se kredit nije digao, djeto svoju hranila. Kuća se na hranim vola zakonjem, tako se pati, nisam on je to borio se i imao se. Fino i gotovo. I eto i moja unuka dođe ovdje, čere, i ona me se udala iz ove kuće. Iz moje kuće, to iz Malezije. Za Begenesa, hoće, hoće. A nakon tam lipota, let fino je našla. To se tiče, alhamdulillah. Zadom. Pripatila sve njega. A tam je život Malezije, ne mre bolje biće. Ja išla će, bila tri mjeseca. Pa bili tri mjeseca. Tri mjeseca, fino, brate, fino. Nije ništa slagoti zet. Ništa, on je sve istinu kozu. I fino, i ham zadovoljna sa životom. Zadovoljna, Boga. On radi na fakultetu, tamo je slavski. Ja, fino, te sad kaže. Fakultetu, predaje, arabski. Ja. Jesam žalovita, sam ovo što mi je toliko pogodilo, sve ugodno, sve jedno za drugim, ali eto, nek ste mi došli, pa što ne rekao, ali... Da se malo razgovorim. Rad malo da odbijem ćeri sike, da on sino mi moj muni pokao za brata i sestre. Svu noći sam zaspala plaka, kad sam je opazila uživo. Išli da na mom bratu Klao i oni su mi išli mjesa kupili i on poka prikava da mama evo. Uff, meni dosta odmoći. A ja sam zapadnala i on stvarno. Previš sam joj. A šta Bože moje medeni. Uzmu mre, umrao mi otac, po mi mat, po mi brat jedan, domno je od njega se domno. E ovi su sjećali da je sve jedno za drugim. Eto, bratu mi četiri mjeseca, još ne ima, ova mi sestra je umar od njenice, što nije bila. Da, i ono nije bilo četiri mjeseca, ba? Moje nuli, ja. Pa ja svejedno zadrugim, svejedno zadrugim, a šta ću tako, Allah htio i jeti. Možda je vaš munir htio da se vi malo sad razveseli, pa ja mu ja, oni se meni ne daju sike, oni znaju kao, meni kao moje djete ne daju na vrijeme, ja se toliko sikirao. Eto. Sad ti kore, ja sam zadovoljna, i no što sam još zadovoljna, sa svojim komšijama. Tako me posivaju, i tako me vole, ono malo djete me vole. Boga mi, nisam, sve mi je fino, dolaze, ujutro mi bila voda, moje kone, znači, tako su me pazile. Ima još druženje. Ima, mi se ovdje družimo, nama je ovdje fino, ne mre ljepše biti. Ovdje korone nema. Nema, u nas je fino, Boga mno šta je tako nam je maošalo. U nas je tu zdravi, niko masko ne nosi. Niko. Sve zdravi maša. Maošalo, dobro su, sve dobro. Fine, tati koje, mene toliko poštivaju. Mala sam ko najstajro u ovom odoki, toliko one me, Bajram je došao. Meni toliko dolaze moje, i oni je mlada me sve poštivaju. A kad je Bajram djeca, ja se njima toliko... Oni meni dolaze, ja njima Marku pa Marku, mašal tu dođu ko... Kako danas Bajram je ranije, koja je razlika?
Opet se svi ovde potrude da se okupe oko vas. Svaki bajram je kod mene svi. Sve, u mene je tako. U mene moja djeca dođu na doručake i ručake, voda se vazom jedi. Ja spremam, meni je duša spreme bila. Ono, instant. Ali to što ni reo, i sad joj moram povoljati. Ja ambasador, ani malezijski, hoće da kolje kurbana ovde. Tri kurbana smo i ovdje zaklali. Jednom smo ispekli ovna, a drugi je se podijelio i krava je se podijelila. Ali to je bilo to puno je bilo 20 je bilo ovdje. To vrije pokuća voda sve. Ja vas sva sretna što je to narod po mojoj kući. I volite da. To, pa Allah voli, pa Allah voli, čeri, da što više nas sve bolje Allah voli. Znači, meni ne treba škrtinjstva, ja ne volim škrtanjstva ona. Ja sam imala kravu. Vjeruj da je moj komšija imao, ja sam svakom, pa ne znam, evo letar mi kako ne ima. To sam tako sve davala. Što ni rekao šta sam, sve ostalo, neće niko ništa puni. Tako sve je. Sve ostaje će, da mene tam puni na ni sjeć tako. Samo možemo sva dobra djela. Samo ću dobro i to mi je, to nas je mati od koja je moj otac. Eto vjeru. Njega je moj otac toliko volio, sam što je klanio, znači pravo kao živ. Njega volio i poštivo ga, a i on što ni rekao što i on je njih. A ja sam njegove poštivao. Pa sam htjela da pitam, jeste li obavili hađ? Jesu, nisam ja od tjere. 2009. je došao u penziju i odmah na hađ. Ja. A vi je li niste? Nisam ja, mogla mene kičma podjela, nisam smjela s autobusom, oni išle, nisam, nemam dugo sjedit. Da. I nisam smjela zato i ostalo. Dao ima, fola lovu, drom, a daća lovu. Ona dijeli ih šako vika popštveno kao je. Nike, joj sam to ne rekao dušo. Samo ako zna u selu da ima neko slabo ustanje, ona odi u trgovinu i to... Ne. I ona uči, to mi je, ali nemoj kazao to varje. Da. Ne. Kažu kada je stan, tada li ima. Ja. Sad sam ti rekla, Allah mi je dao što je najvažnije moju djecu. I poštijeva, i to mi ne mre bolje bi blagao. I narod moj komšelu, ti ako ste komšelu, kako ako te ne mere? Pa to ti je ubijstvo, čere. Ja se na svoj komšelu more, moname, eto Boga mi vjerujte. Tako me pazi. E ti volio me, ako me nešto voli. Pa išla na po izletima, čere, ja sam bila, volila i izove, volila poigrat. Moj hađa, buna, moj zapjev. I zapjeva. Zapjevala bi prije ono, ko ono, radiš kopaš kad kreneš motike, naravno, hajde malo da sve pjevaju. A sve je sva ubijeđen, ono, oni mobitel, sam virio. Pa ja ne znam šta će one ste više da si mobitel. Šta će više tjeri? Ja, ali nije me briga što kre neko zbatorio, ne bi to vrijedila, niko ne dobro, nek to drži kogo hoće, ne bi to. Mi je moja tjerka poslala njemu, šta puta pa. Majka hoćeš iti kad njega ne ima, majka hoćeš da me kad me zoveš, poslala mi dobar mobitel. Što će mi ovo tjeri? I ja, kaj je moja, ima unuka mi se pira, moje ime. A ja hosta, da će ovo je kjeve dva mu risao. To će ovo meni, ti imao mobit, ako će nazva, eto imao tvoj. To će mi džaba čeri, leža, džaba, uzma kartice. A ja mu risao, sine, aj došao u mene, evo mobit, mojoj se pirite dadni. Ja ovo neću u sebe. Džaba neme, on nosi mene 150, ma neće, mama nisu. Hoćeš majka makar 100 maraka. Pa neće, ali kada se neće, nisam bunšto je ona u toga. Kada nije će, ja nisi ovako na mene nazvao, ja dola, mama, ja kad šta tebi, da ti znam nikome, hoće mene nije briga. Tako je. I što će mi će, nisam zato mobitel, evo mobitel imao dosta jedan, među nam se. Tako je. Ja sam vas svakako jučer kontaktirala, nema veze, nije mogao fiksi. Ja, nije nam bilo struje, čere, bilo nam je stalo struje. Bilo sam se ubrinula bome, kako ću vas naći. Ja ti kažem, čere, što ni moje ota da i to... Starinu nu, šta je moja mati pripatila. Da. Moja mati bila siroća. A moj otac bio u Reznom polju jedan po jedan čovjek. Kad bi on dođu Šariće, tam zvao imao Šariće sela, sve bi ljudi zaključali žene da ne bi vidjela. Ja, toliko da, bio lijep. Toliko bio lijep. Jes, to. I ona, njoj vodi jedan čovjek iz Reznog polja, njemu je Latifa iza Husejna. U njega mati zla Boža, nije što ona zla. Ona je disciplinska bila, tada je, to vremena, disciplinska žena. Ne moraš ti čeri tu rođak još.
O, ja volim kada sena, kada na odrfe, ja sve pripatite. I on dovede moju mamu, čere. I to ono jest. Draga čer, u to doba, oni bili oni... Bardovaci. Bardovaci se zovali, ja. Moja voda u ima. Ali je čaš bio, čere, oni peški laneni i čepovi moje tjenjenije haosne. I po, ono, za čepe da nema šta i peškirom pokri. To je sve čere, taj... Kad je ona zamo, ja ona je oprala čeri svatovi, bili opravano suđe, mama, mati, složila, ko... Nije niko ni... Nije bilo ni matje, ni morao sleta, noš kako je. Kad je moja njena unešla, Kire se zvao prije. Radi špalja, Kire se zvao. Kad je ona bila, ona je složila, suđa... Nije složila kako trebao. I ona nju je malo da iskine sve no suđe na kama. Kad je Latifa nisi, kad je suđa srijedla kako te, ona je uda misla nije oprala fino. Kad je, jel nisam dobro majka oprala. Jesi ti njega oprala, sam gleda si ti njega oprala. Ali ga nisi složila kako trebao, pa kaj, kako će složiti. Kad je ona pošla sloga, bakra do bakar, zag do zaga, veći do veći, ono, čanak do čanak, sve ona kad je složila, kad je drago moje kjeva, ona bi nos tu reći. Dobro da ona mama kaže, kako treba od ga, od, da se ide. Stvarno kad je lipota, vidi kad je ona složila na suđe. Sve veći stupa, manje do gledovac, pa sve tako, zag do zag, sve čanak, do, ono prije čonce bilo, čere, mlijeko se i kuhalo se čonku i svašta. Kod gobina od pošade, ne bi muško rodo, ko sam i odošla do njega, hajmo žeti šenčeva mlada, buna pletenica mi bila ovako, čere, kosa se prije no plela, čere. Hajmo hao sa onim uže, žencu, ono što se stiri, žen. Ne znao sve za uže. Ha, aj, ja te izgule, ono šenicu, pa uvrne, pa... Evo, ha, sad, dragi, na doma nije mogao niko žeti. Evo ga. Niko, toliko sam žel... Trebao jedan čovjek za njom da veže, sad koliko, toliko... Ja, toliko sam žel, toliko sam kupla, cijena dijela, mo sve sam žel, ali nosi otac sve, nemojte se uzda kad čovjek dođe, jer grote će, jer borte se, nemojte na vrata nikom ići. Do teške nužde neće na tuđa vrata iskat. I tako je, hvala, svi ono se gleda, svi su mi išli nahad, sam što ja nisam, ja mi sestra magla, i mi je čovjek bolio 5 godina, čere ležu, više nije ni znao ni za ose udar dobio. I ona prije umrla 14, zna ono, onda on. On i ne zna da je ona umrla. I ona, ovo svi nismo ušli nađu, ono mi je sva familija išla nađu. Ako Bog da može... Pa eto, dala no, otvori put, pa maka sa avionom, pa ma kako, kad bi tam i umrla, alhamdulillah. Vjeru. Vjeru da bi... To je moja rodica jedna, to je špolja rekla, bolesna unešla autobus. Se piraju, pravo, meni je moja mati rado, nju je rado. Oda kad ne kum, i umrla je na hađu tamo. A i jo, kad bi volila bi, ko ne bi volio čeri. Bože je to da obavim kako treba. Da. Ne mere bolje bi. I eto što ni rekao, svašta insan, ali sam jo opet vesela. Jeste, Boga mi. Ja sam vesela, mi kad pojemo na autobus, bo ona bilo, išlo se, mi smo išli, čeo sam svu kod išla. Meni moj čeo nije nikad branio. On nije volio toliko. Ja sam žalovit. A ja sam toliko čeri volila, ali to kad ja idem, jedna nam naša sa odeta. Tu je veselje, tu je bilo, tu ne rekao stvarno. Vi ste razonoda uvijek bila? Razonoda bila uvijek. I danas da oni, da me nije ovako, moj jo, to ti kaže, volim veselje, volim, ne volim si kranče toliko, ne volim šutit. Mene ovak neka osoba ušutit, nemoj šutit, pjevoj. Ja sad ću pjevoj, pjevoj, nemoj šutit. Evo sam ode u banja ko buda u subatu, nije me tio povest, čili sam. Nešto nije ti me povest. A što povest? Ako Bog da, da mi opet jedan put se ovako sastavio, amin, popričam. Amin, vjeruj, vjeruj da sam naučila. Ja sam naučila s narodom. Ja volim narod, meni je duša. Vjeruj da mi moj, evo njegov amidža, a ovdje bio je. Meni je toliko narod dolazi, on mi reći, drago kada se ode. Kako izmogne? Fino, ameđa, nora, jedni izlazi, jedni ulazi. Pa evo me, pola Bogu opet. A pazi mi njegova djeca. Sva. Pazi djeca, pa. Nema reći, sa svi se pazimo. Izet nam je iz Malezije dobro pomogao džamiju napraviti. Ja, napravili smo džamiju, ja. Smo. Napravio Bog, pomogao, pa onda ja. Pa mašala sve hajilu. Sve hajilu. Ureklo se. Sve. Ja sam tjeli u tom ulog, da ti karem ko svoju djetu. Ja sam odvala unuća od... No stavara ono džamija ima gore.
tu se išlo klanjati sve. Ja. I ja odvala djecu hatme bile. I ja reknem jednom kijemi ove, iz Male Rike, gdje me kijeme slikao, pošaljem u džamiju staru da mi mladinci pravi džamiju. Za godinu Allah je dao moj zet, ja bi sabirao pare za džamiju. To vam je, evo, kovo je to što ni rekao. Tašno mi je Allah dao dobu da primi. I hvala Bogu. To je, nismo nije od ko se nije iskuo. Iskao, ko je tio da dao, moje. A da je se vodalo iska, nije. Nije. On je bilio se moju i sinje, prihvatio. Bezbrno je to lako prihvati čeri. I kuća se napravila i džamija za godinu dana. Sve se to fino. A kad je fino, pošto obije nije nikad ulazi je džamija. On je sam, što se raspan opet kupi, on je sabirao, što je nikad, on je dol već to bio. I neke polalo ovo. Bio i što ni rekao, to nam je, ne mre bolje biti. To je veliki se. Ma veliki se i polalo, lipota vidi džamija. Tako je. Ja. Ako Bog, na drugi put kad dođemo, ljepše vrijeme pa da odemo da vidimo i tu džamiju. Ja, evo je odmah u ovo, evo je ovdje to, evo ovdje odmah to, fina, fina. Imamo i mi bujruma za još jednu dolazak. Bujrum, Boga mu svaka doba. Hvala vam mnogo, hoćemo ovom prilikom da posebno selavimo i pozdravimo gospodina Munira Tufekčića, vašeg sina što vas je pozvao. Amin. Hvala vam mnogo. Ivo, Svijor. To ste mi došli. Vrlo rado smo se odazvali vama. Hvala što ste vi izdvojili vaše vrijeme za nas i što smo ovako porazgovarali. Ja, hajde, isto na kafu. Daj sjedi, hajde dok. Može, evo, ja mi pa ćemo piti i kafu, nek se popije. Hoćemo i kafu, hoćemo drugu. I ručate. Moje Muri došu, evo ga. Došu je u mene. Sad ćemo upoznati. Vama velike pozdrave šaljemo iz Male Rijeke i selame. Naravno, nadamo se da ste mi uživali u ovom zanimljivom razgovoru. Ugodna priča svakako. Do neke nove priče, novih susreta i svakako ostanite uz program televizije Tata Brada. Yeah. I postavljamo mi vas sve od svoj Rahovce narod. Svoje. Sve koji nas znaju. Sve koji nas znaju postavljamo. I dalo i nagradio svih od nas. Amin. Eto.